Deca od 7 do 14 godina, njih preko 60, juče su imala priliku da nauče mnogo veštinama samoodbrane na drugom po redu seminaru koji je organizovao Ninjutsu klub Buđinkan Leskovac pod nazivom Samoodbrana za školarce. Ovaj seminar je potpuno besplatan i otvoren za svu decu, devojčice i dečake uzrasta od 7 do 14 godina koje žele da nauče osnove samoodbrane, a bio je prisutan i veliki broj roditelja. Na seminaru su obrađene teme suočavanja sa vršnjačkim nasiljem u školama, verbalno suprotstavljanje nasilniku, zvanično obaveštavanje autoriteta, dok su nakon verbalnih radionica i radionica javnog govora obrađene teme fizičke samoodbrane, posebno adaptirane za decu sa nenasilnim metodama za ustavljanje nasilja. Glavni instruktor na seminaru Vladimir Stevanović, nosilac zvanja Crni pojas 7. dan, Buđinkan Šidoši, kaže da dece prepoznaju nasilje, ali da upravo oni koji ga čine nekad nisu svesni šta rade i čime povređuju druge. Super je odziv, to su uglavnom klinci od 1. do 4. razreda, mada imamo i ovih malo starijih. Da kažem, bavimo se uglavnom tim tehnikama, imali smo prvo verbalno suočavanje, suprotstavljanje na neki verbalni način, kako nasilniku da damo do znanja šta nam smeta, da mu damo do znanja da on jeste nasilnik ili ona ili oni. I evo sad radimo drugi deo seminara gde učimo klince kako da pravilno padnu, kako da se ne povrede i kako da na nenasilan način spreče neki agresivan napad. Znači bez udaraca, samo jednostavno nekim sklanjanjem ili nekim obaranjem i tako da sve bude bezbedno, a da oni opet steknu dovoljno samopouzdanja i da se osjećaju dobro, da se ohrabre malo. Koliko deca prepoznaju nasilje? Pa prepoznajemo, mi tu već imamo neke klince ili klinceze koje su imale situaciju u školi, mi smo to prvo ako malo popričali sa njima, neki su čak morali da promene školu zbog nasilnika u školi, malo je nezgodna situacija. S jedne strane da kažem, ja se bavim samo tom problematikom samoodbrane, nisam psiholog, nisam u toj meri kvalifikovan da pričam o tome, ali znam iz priča dece da nasilnici možda nekad i ne znaju da su nasilnici. To su jednostavno deca koja možda ne shvataju da nekog povređuju, znači ne mora to neophodno da budu zla, loša deca. Zato je bitno da druga deca znaju, da stave do znanja, da je njima neprijatno, da se osjećaju loše i da jednostavno žele da ta druga osoba ili ako su u množini da prestanu to da rade. Neka od dece su već doživjela neki vid nasilja, dok su neki posmatrali dok se to dešava u školi i van nje. Je li bilo nekad nasilja? Si nekad prisustvovala ili si možda sama doživjela tako da neko pokuša kao ovde? I šta si radila? Pa ispisala sam se iz škole. Znači ti si otišla zbog toga iz škole. A šta misliš da si ovo znala sad ovde? Da li bi mogla sebi da pomogneš? Da. I šta si naučila? Pa naučila sam kad me neko dira da mu kažem da kažem roditeljima i učiteljici i da mu kažem da mi to smeta. Jel si nekad možda video ili si sam doživeo neko nasilje? Pa jesam. Sam? Da. I šta si radio? Pa pokušao sam da se odbranim. A jel si mogao? Mogao sam. A ovo sad ovde što si učio, šta misliš da si znao? Da li bi bolje to uradio? Pa malo, možda malo bolje. A ima li nasilje među decom? Pa ima. I šta se onda dešava? Pa desi se nekad tuča i to sve. A jel se neka deca sama odbrane ili moraju roditelje da zovu? Samo se odbrane. Mališani kažu da su morali da se brane ponekad više ili manje uspešno, kao i da će im veštine koje su naučili na seminaru pomoći. Sad ti meni kaži, pošto ideš u vrtić, da li deca u vrtiću nekad ovako pokazuju nasilje, da li vas neko dira, da li vam smeta? Pa ja kažem nekom svom drugu u vrtiću, kažem mu pusti me i onda odem da se igram s nekim drugim. A je li bilo nekada te neko tako uhvatio, pokušao da te obori i da? Pa ne. A dečaci između sebe? Pa oni ponekad da. I šta onda rade? Govore mi, dečaci pije fantu, devačici idu u kantu i to je to. A dobro, kaži mi, šta si ovde naučila? Naučila sam kolu napredu Zdravka, naučila sam mikseru. Ali si naučila nekog da se pleteš? Pa da.
Jesi uspela? Jesam. Ima li nasilja, Petre, kaži mi, među decom? Ponekad. I kako se borite, šta radite? Pa samo odbranimo se. Jesi to naučio ovdje ili si možda nešto već znao? Pa nešto sam i znao, nešto sam i ovde naučio. Si nekad morao da se braniš? Pa morao sam. I šta si radio tada? Tada sam se branio. Pa si znao nekog ovako da se pleteš, da udariš? Znao sam. A ovo što si ovdje naučio će ti pomoći? Da. Jer si nekad doživeo nasilje? Mnogo često u jednu školu. Dosta često. I šta si radio tada? Pa, svašta. Ajde, kaži mi, kako si se odbranio? Šutnem ga i tako to. Ali si naučio ovdje kako nekoga oboriti, kako mu reći da to ne radi više? Da. Što će ti to pomoći? Možda. A nikad nikog nisi napadao? Samo ako me prvi čačka. Ima li nasilja u školi? Pa ima ponekad. Jel ga ima puno ili ne baš? Pa ne baš, tu su učitelji paze. A kad se desi, šta se onda radi? Pa obično idu kod učiteljice da kažu. A kad učiteljica nije tu? Pa oni se... Da su naučila deca da se odbrane? Pa jesmo ovde neke veštine kako možemo da ih... Kako ti se to čini? Ali ti to možeš? Pa mogu. Nisi oborila nekako puta nekoga ili kako? Pa jesmo. Nije teško? Nije. Ovo je inače bio drugi seminar ovakvog tipa samoodbrane za školarce nakon veoma uspešnog seminara održanog prošle godine, takođe u organizaciji Ninjutsu kluba Buđinkan Leskovac, kome je prisustvovalo oko 60 dece različitog uzrasta. Cilj seminara je edukacija dece do 14 godina o kontroli nasilja i suzbijanju nasilničkog ponašanja i zastrašivanja unutar škole i van nje. Obrađivane su 3 tematske jedinice: psihološko zastrašivanje i neophodna odbrana od njega, fizičko nasilje, uspešna kontrola nasilnika u samoodbrani, kao i tehnike samoodbrane i javno obraćanje prilikom slučajeva nasilja. Tehnike samoodbrane koje se podučavaju na seminaru su isključivo tehnike suzbijanja nasilja, tehnike bez udaraca čija primjena ne donosi trajne povrede. Cilj navedenih tehnika je obuzdati nivo nasilja kod napadača sa uspostavljanjem kontrole na zemlji. Ninjutsu klub Buđinkan Leskovac će, kako kažu, nastaviti da organizuje ovakve seminare, a pored samoodbrane za školarce već nekoliko godina se održava i seminar samoodbrane za žene.